primetili ste, vrlo je precizan bio gospodin Dimitrov, on kaže vlada nije naredila i nije nameravala. Ne znam ko je. Šta to znači? Pa to znači kako to da, razumete? To, pa ja razumem onako kako i on razumeo. Znamo svi. Mi znamo, naša kontraobaveštajna služba je snažna, mi znamo šta su sve radili, rađeno je to na mnogo višem nivou, što se ne radi prijateljima. Ali to su radili i neki drugi u regionu gde smo ih mi interno upozorili da to više ne rade.